Pa dobro, gledajte, mi smo predno radili, trenirali tokom ove pauze. Naravno smo prerano po meni poveli to velikom razlikom 12 poena, što bi ja rekao u žargonu, dok smo imali goriva, vozili smo se, međutim, jednostavno kvalitet Filuka, to jest i kolektivni i individualni kvalitet, pogotovo Filipovića, uspeli su da se vrate posle tog povratka, sigurno da njihov kvalitet je došao do izražaja. Čestitao bi ekipi Pirota na fair i sasvim za apsolutno zasluženoj pobedi. Na nama je da još više radimo. Imali smo nekih problema i nesuglasica nekih igrača, što je dosta iritantno sigurno neprihvatljivo za klub. Vidjet ćemo, sankcionisat ćemo takve ispade, sigurno da moramo da budemo kao jedan tim, da dišemo kao jedan, jer mi smo i dalje najveći, kako da kažem, pretendenti za ispadanje, ali sa najboljim učinkom, i peti smo od ozdo na tabeli, tako da realne šanse imamo za opstanak. Borit ćemo se do kraja sezone u svakoj utakmici, daj Bože da svako otvorimo ovako kao večeras, a da protivnik ne pogodi ovoliko koliko je domaćin danas pogodio.